Na posljednja četiri takmičenja na kojima su se takmičili učenici muzičkih škola koji sviraju harmoniku, naš mladi sugrađanin, izuzetno talentovani Aleksandar Slavujević, osvajao je uvek prvo mesto. Učešćem na online takmičenju Akordeon u Sarajevu ostvario je plasman na svetski trofej harmonike koji će se ove godine održati u Ukrajini. Na koji način ćeš se predstaviti, kojim kompozicijama u Ukrajini? Predstavit ću se sa kompozicijom sonate od Čimaroze sa svitom od dva stava, svirat ću prvi i drugi stav, svita Zolotarjeva i svirat ću Derbenkov polku. Da li ti i nastavnica zajedno birate kompoziciju ili više nastavnica ima uticaja na to šta ćeš svirati? Pa uglavnom ovako nastavnica mi da par opcije za kompozicije i onda od njoj kažem koja mi se sviđa i onda izaberem tu kompoziciju. Znači ipak mora biti nešto što se tebi sviđa, tako? Pa uglavnom da. Koliko dnevno vežbaš? Pa dnevno nije mi dovoljno nešto previše, tako da vežbam oko pola sata, sat. Jel imaš ti vremena i za druge aktivnosti sem sviranja harmonike? Naravno, i to uspijem u nedelju onako da sklopim sve, i trening i muzičku, tako da stignem. Kaži mi, kakav je osjećaj kad sa jednog takmičenja vraćaš se kući i znaš da si ti osvojio baš prvu nagradu? Onako, osjećaj uglavnom odličan i onako osjećam se lepo kad znam da sam pobedio. Da li ti je to podstrek da i dalje vredno vežbaš? Da, zato što znam da će biti još takmičenja, tako da mogu još nagrada da osvojim. Aleksandar, ili Aki kako ga od milja zovu, je učenik 4. razreda harmonike u osnovnoj muzičkoj školi Filip Višnjić u Šidu u klasi nastavnice Ljiljane Đačanje. Koliko dugo radite u muzičkoj školi? Ja radim 3 godine u muzičkoj školi. Pretpostavljam da ima još talentovane dece, a da li je mali Aleksandar Slavujević poseban? Pa svakako, u školi postoje zaista puno talentovane dece i dece koja žele da rade kako na našem odseku za harmoniku, tako i na drugim odsecima drugih instrumenta, kako klavira, tako flaute. Tako da zaista Šid, koliko god je mali grad, mi možemo da se pohvalimo sa puno talentovane i vredne dece. Aleksandar, na kom god se takmičenju pojavi, on osvoji prvo mesto i to je verovatno veliki podstrek i za vaš rad. Svakako, ja kad sam počela da radim, Aleksandar je bio dete koje se pojavilo, koje je bilo jako vredno i učenik koji zaista mu malo treba. Ja moram da mu objasnim neke stvari, ali on to toliko sa lakoćom sve shvata, tako da meni zaista nije teško njemu da prenesem znanje i prosto voli takmičenja, voli javne nastupe, što je jako bitno, i gde god dođe njemu to bude zaista onako, lepo se uvek predstavi, uvek lepo odsvira. U zadnje vreme bilo je baš dosta takmičenja. Pa u suštini, s obzirom na ovu našu situaciju u kojoj smo se sada našli, mi smo išli na 4 takmičenja ove godine. 2 su bila u aprilu mesecu, 1 u maju, to je bilo online takmičenje Akordeus koje je bilo u sklopu festivala Orfej u Sarajevu. I prosto želeli smo da probamo i to online takmičenje, pošto do sada se nismo tako takmičili, i takmičio se u Ugljeviku, sada pre 10 dana, i osvojio je na svim takmičenjima prve nagrade. Evo, mi smo ga večeras snimali za jedno svetsko, da tako kažem, prvenstvo. Pa, da vam budem iskrena, naš zajednički plan je bio da pošaljemo snimak na online takmičenje, prosto kad se već pružila prilika, i to je to. Međutim, pre neki dan nam je stigao mail da je Aleksandar izabran da nastupi na svetskom trofeju harmonike time što je osvojio prvu nagradu na ovom takmičenju. Pošto je ove godine online svetski trofej, ne može svako da učestvuje, nego mora prvo da prođe konkurs i da osvoji mogućnost uopšte da šalje snimak dalje. Tako da smo mi ostali zatečeni time i evo sada snimamo ponovo za to takmičenje. Kakva su vaša očekivanja? Pa s obzirom na kakvo takmičenje šaljemo snimak, nama je samim tim što je on osvojio mogućnost da učestvuje, to je velika nagrada, i jako mi je drago što i u ovoj situaciji kad smo bili pola na online nastavi, pola u školi, mi smo uspeli da Aleksandar je uspeo to da navežba i da prosto se takmiči. Tako da nećemo sada ništa pričati još o očekivanjima, bitno nam je da lepo snimimo njegov program i da učestvuje na takmičenju.
velika stvar je i ponos doći do tog nivoa takmičenja. U svakom slučaju, Aleksandru i njegovoj nastavnici želimo puno uspeha na svetskom trofeju harmonike u Ukrajini, koji će se održati u septembru mesecu.